Dobrodošli u novu penal seriju! Viva la Mexico, viva la revolucion! Vamos! Momci, kako vam se sviđa novi intro, vrate? Prava fudbalska čarolija. Apsolutno cinema. Danas imamo 200, 400, 600, ali pobedi sudiju! Znači, bit će super teško. Biće super S obzirom teško. da si ti u pitanju, finale svjetskog prvenstva je pred nama. Tako je, Sutra momci. uveče, ali tako? Sutra uveče. Sutra uveče, Nećemo da dajemo predikcije. nećemo dajemo sada predikcije, dajemo a evo predikcije. jedan kviz u to ime. Sutra uveče, gledajte sa nama zajedno u live-u finale svjetskog prvenstva, bit će spektakularno, bit će nagrada, bit će kvizova uživo, bit će Delit svega ćemo i i dres. svačega. Delit ćemo i jedan dres. Delit ćemo jedan i to baš dobar dres, tako da budite s nama sutra. Vidjet ćemo od kada, od 8 verovatno. Da prisustvujemo pisanju istorije. Da. Braća iz Dresovi Euro nam daju dres za finale da vama poklonimo. Tako pozdravi za Dresovi Euro, zapratite ih, imate i sajt njihov, Instagram. A mi idemo na naš kviz. Kao što vidite, iza vas se nalazi točak na kome stoje neke određene vrednosti, pozitivne, negativne. Funkcioniše tako što ćete da izaberete polje i kategoriju i onda vrtite točak. I na osnovu toga ćemo vidjeti koliko poena zaista dobijate na tom polju. Opet ono njegovo, opet one njegove kerefeke, Točak gluposti. istorije. Što znači, a praktično ni jedno ovo polje ne daje te poene koje pišu. A se kaže točak ili kotač? Kotač. Kotač sudbine. Kotač Nesreće, univerzuma. bre. Sa njim je to točak nesreće. bre. Kategorije su trivija, pogodi grb, naravno fudbalske federacije, određene zemlje. Madagaskara. Tu su zemlje, tu su zemlje koje su učestvovale na svetskim prvenstvima. Pa to je Ikada. Etiopija, Ne samo na ovom. San Salvador, El Salvador. Pitanja vezana Holandski za Antili. Da, pitanja vezana za legende svetskih prvenstva, to je dobro. karijerni put, Znači za Kilijana Mbappea. na primjer, karijerni put nekog igrača sa ovog svetskog prvenstva, pitanja vezana za ovo svetsko prvenstvo i posljednja kategorija zlatne kopačke na svetskim prvenstvima. Može. Rešavamo. Sve ih znamo, brate. Ajde. Znam ih sve od 1930. Ajde da krenemo odmah od 400, neka bude zlatna kopačka 400. Zavrtite kotač. Na pola, O, 200, žao bre. mi, ali bit će 200. Sve što vi ne pogodite, naravno ja dobijam. Ali jel dobijaš u originalu ili sa... Ne, dobijam sa ovim hendikepom? hendikepima. dobro, hendikep. Tako može bude i više i manje. Dobro. Tako da je. Dobro. Dobro. Ko je bio zlatna kopačka 1990? Si rekao da su- Salvatore, Toto, Skilaj. Tačan odgovor! Bravo! Evo s Dobro kakvim se. se predznanjem dolazi Bravo, u kviz. To je za se. 90-u, to je lako bilo. I evo ga! Prvi poeni, 200:0. Ajde. Daćete mi 200 grama ovogodišnjeg svetskog prvenstva gde se naslanja gore na ćoškić naš. Zaustavi ga tu prstom. Ništa ne diraj prst. Sto- Stotkica, vi sve po pola zapravo dobijate. Ne, ovo je 100 više. Ne, nije plus. Ne, to vredi, nije plus A, ovo 100. vredi 100. To vredi 100 poena, to polje, Dobro, bar ne. nismo 600 na 100. Da, brate. Ko je dao prvi gol na ovom svetskom prvenstvu? Ja nemam pojma. Čekaj, dao je, brate, iz Meksikanac. Meksika, ovaj Quinte, kako se zove ovaj crnac, brate, što je dao dosta golova. Tačno, ali on ne, on je... Quinones. Ne, ali, je on? Je on crn? On je. Da. Onda je Quinones. Quinones je tačan Tako je, bre. odgovor, momci. Viva Mexico! Viva la revolucion! Svaka Ne, zaboravio čast. sam je li tačno to ime, znam da je onaj crni. Jeste. Quinones je dao prvi gol. Bravo, kakvo znanje, Ogi, svaka čast. Ništa, momci, opet birate vi polje. Ja sam Daj. sad na nuli. Daj, Fićo, legende, a ne, u Daj stvari... da vežemo nešto. Da vežemo, a? Ili, znaš gde, 400 trenutno, da bi tu sad imali i na vamo i na tamo da ga radimo. Brate, mi igramo sami ovde, tako da vežemo... A da, u stvari svejedno je, ne može onda nas preseče. A ne Pa treba budu... mogu, da, Može da, samo da. našom greškom. Da, mogu vašom greškom, da. Da, Zavisi tako da od- mislim da to nije bitno. Hoću legende za 400 levo. Zavrti. Sad puta 2 ide, evo ja da vam kažem. I promašimo i ode sve u tri lepe. Ne, me zezaš, O, ma sve smo... dobro. A, 300, 300, dobro, za Ma 300 grama što bi kari- rekao Ogi. Koje je pravo ime? Pelea. Ti to znaš, ti znaš i gde se rodio. Luis, nešto, do, Nascimento, Pele, ali ja ne znam srednje, to je to drugo. Ima 3 imena u imenu. Ako 2 pogodiš na ta 3, ja ću da ti dam. Pa rekao je Luis do Nascimento, ne?
To je netačan Nije odgovor. Edison Arantes do Nascimento. Nema Luisa nigde. Žao mi je, tako da izjednačujem. 300. Pa dobro je što nismo onda dole išli. Čekaj, znaš gde je odrastao, znaš gde je završio karijeru, znaš s kim je pio piće u Njujorku, Sa a ne Milanom znaš kako Mandarić. se zove. Pa sad. Brate, ne znam, sad. Edison, bre. Pljas, idemo. Dobro, ovo je sad zanimljivo mi je, razumeš, sad je došlo do 300. A, Ajde, okej. Hoću da dobijem grb za 400 desna. Vrti točak. Ja ću, ajde. Ti da. Nemoj, Al ga gađate, brate, momci. Moguće ovo. A ga gađate emocije. Dobro, za 300 nije ni to malo da ti Ali kažem. dobro je sad što smo na primjer 300. Da. Čiji je ovo grb? Znaš? Znaš ti pa reci ti. Možete obojica Ne da znaš? Nisi siguran. Poljska? Poljska je tačan odgovor! Bravo, Dobre. čumro se, A bravo. imam predlog da začinimo ovo malo. Ajde. Pazi ovako. Prvo odgovaramo, pa tek kad odgovorimo onda vrtimo da vidimo da li smo, brate, još dobili ili smo se zeznuli. Ovo je dobro, sviđa mi se. Jer će tako dobiti na značaj Da. kao... Samo bude minus. sekund da vidimo šta kaže Infantino. Pošto on voli menja pravila u sred prvenstva. Da. Kaže usvaja se čudno, on inače nije navikao na te stvari. Može, Infantino kaže usvaja se. Sidano, Infantino! Infantino! Okej, momci, A ono je karijera, a? svaka čast. Ajmo dalje. Meni su karijere teške, ali svejedno je zato što Pa dobro, tu je čubrilo. Ajde, daj ovu drugu legendu za 400, da idemo na dole. Maradoni je godinama bio ulazak u jednu zemlju. Koju? Čekaj, ovo sam čitao. Pa možda je engleska zbog... Na kraju su ga pustili. Zbog ruke, brate. Morat ću Ajde, da... Amerika. Hoćeš Amerika Ajde. zbog droge, da su ga I protjerali? zbog droge zašto se družio sa Fidelom Castro. Da, dve su opcije. Amerika, Sjedinjene Američke USA. Države. Amerika. Je netačan odgovor, Japan je u pitanju. Ube. I pustili su ga 2002. da uđe u Koreja, Japan i jeste bili u pravu zbog nedozvoljenih supstanci koje koriste, zato mu nisu dozvolili da uđe. Ali Japan! Japan, bre. Ali su mu na kraju dozvolili. Sada da Sad vidimo. ide Infantino. Crveni karton za Banloguna. Daj mi puta dva, bre. Svi na pola. Svi na pola, znači ja dobijam ovih 400 poena, koliko inače je bilo predviđeno ovom igrom. Ali nam se poeni dele, što znači ja sada imam 350 poena, vi imate 300. Japan, brate. Dobro, to je baš bilo... A i naš sponsor Vivat odlučio je da vas malo časti. Tako da, javite se u komentaru sa vašim Vivat ID-em i mi ćemo podeliti par vouchera koje možete iskoristiti kod njih. Ali, samo ako ste registrovani preko promo koda Penal Serija. Trenutno 350, za mene, momci. Da, ajde Vrlo vidimo neizvesno. ovako fički rički. Kaži ti meni triviju za 200 u prvu gore u Ćoškiću. Ko je jedini fudbaler koji igra u 3 uzastopna finala svetskog prvenstva? A to znam. Cafu. Ajde. Cafu je tačan odgovor, bravo, čubrilo. Zavrti. Samo hoću da kažem, bili smo zajedno u live-u kada je to Ne, pa pitanje dobro. došlo. Filipe. Ne znam ja kako je to pamćenje, tako da... Nemoj minus 100, brate, daj. Kako bre, ga molim vrtite, te, braćo brate, moja, ovo je- svaka čast. Ne, nego ti si ovdje magnete stavio. Dobro, na Nisam. 50 pojena više Tako smo od je. njega sad. Ajde. Daj ovu karijeru za 200, ali ovako da ga vežemo, brate. Čija je ovo karijera? I naravno, odmah ću vam kažem, ne mora bude cela karijera, može bude cela karijera. Pulišić, a? Pa jel? Pa da. A Pulišić? Pulišić je tačan odgovor, bravo, bravo. momci. Sada da vidimo šta ste Minus tu 200. dobili. Tačno. Vidio? Nemoj da prelaziš, što je bre moguće. Ali dobili smo Ali- navezivanje. Ali dobili ste 200 na vezivanje, 3 u nizu. Tu ne moramo da vrtimo. Koliko dobijamo za Za vezivanje? vezivanje se dobija 100 poena, 100 Znači poena. stotkica, a? Da. Stoja. 100 poena, dobro, nije za džabe, dobro Ko ti za da, džabe. brate? FIFA 26 za 600 dinara. To mi se sviđa. Ajmo ovako. Ko je dobio prvi crveni karton na ovom prvenstvu? Znam i to, brat. Ajde. Mudau.
Netačan odgovor! Budalo. Sithol je dobio prvi Sithol, da, da, crveni onaj, karton brate, iz iz Južne Afričke Južna Republike. jeste, onaj crni, a Mudalula su snimali celu utakmicu. Da. Ne, non-stop je bio u kadru. Ali, Čubrije, spasi nas. Viva Espanja. Nema vam spasa ovde. Piše 100, braćo. Ne, plus 100. Izvukli ste minus. se malo. Dobro. Dobro, Dobio sam 500 ovde. 350 više od nas. Tako je, 850 prema 500. Ho. Samo ću vam reći da sam sva ova pitanja iz glave. Znači sve ono što sam ja znao, sam vam dao, ništa nisam googlao. Da bi bilo Zna za Japan. laka, Lik da bi bila laka je pitanja. izmišljotina, kunem ti se. Daj ovo sadašnje svetsko prvenstvo za 400. Ovo prvo. Da. Tu je ovo prilika. To je prilika, Čubro se. Braco, pa ovo... Dopuni grupu sa ovog svetskog Aj, prvenstva. ajde, to Dobro, može. treba može da Pa znamo. to do sveže, znači nemojte tako. Friško, jeste. SAD, Turska, Australija. Dobro, to je lako. Švedska. Ne bre, čekaj, nemoj da... SAD, Turska, Australija. Tu bio, brate... Paragvaj. Paragvaj. Jeste. Paragvaj. Paragvaj. Paragvaj je tačan odgovor. Sad ćemo. Bravo, momci. Švedska je sa Holandijom. Ajde, molim te, brate. Daj, ne 100. Puta 2! Puta 2! Počni, bre! Mrš! 800 pojena. Bravo, momci, Sad smo mi u 1300. plusu 450. Kliknite subscribe dugme na YouTube i pomozite nam da ovo još poraste. Sad smo na 16.000. Tako je, i Rastemo kusur. ovako. Ako nas baš budete podržali, raste na 17. Tako je. Karijerni put za 600. Ooo, i onda kad krene da ga veže i ovako, i Pa ovako. znam. Čija Da, je sigurno ovo nekog karijera? psihopatu. A rekao da zna na pamet. Pa imam jednu ideju. Mogu pravom. Da nije ovaj bre iz... Issa Diop. Štoper Maroka. Issa Diop. Je to vaš konačan odgovor? Issa Diop. Issa Diop je tačan odgovor! Dobre, Bravo, Čubruse! Zavrti ga, daj sad, znači daj mu puta 2 i da ga rešimo, brat. Presekli smo mu i put i sve. Nemoj minus 100. Ma ne može, ovaj. Mogla bude i pola. Ovo je 300, bude i pola. A, svaka čast, Čubrilo, za ovo. Dobijemo još 500. idemo. Iskreno teško pitanje, brate. Daj mi legende 6. A znaš koje će Legende biti 6. pitanje? Ja kada sam bio mlad i imao 3 Koje ga ne godine, vidi, samo koga ti sam igraju sa sanjao, 38. koga sam sanjao, brate, tokom svetskog prvenstva 90. Da. Koga sam vidio uživo kad sam bio u Americi? Čiji sam dres imao, kao daš. Okej. Slično je. Šalim se. Ajde. Na čiji odbijeni šut je natrčao Ronaldo 2002. u finalu? kada je Znam postigao to, brate. gol? Ko je šutnuo loptu pa je on Znam. natrčao. Ajde. Ko je šutnuo loptu? Ronaldinho. Ne znam. Jeste Ronaldinho, znam, Baš gledao konačno sam u Ronaldinho. dokumentarcu. To je netačan odgovor! Kleberson je u pitanju. 2002. Kleberson šutnuo kad je Kan ispustio loptu i Ronaldo natrčao. Dobro pitanje. Žao mi je. Ne bi sam verovao. Mislio sam, brate. Mislio Ajde si da ti, zavrtimo. Ajde da zavrtimo. Mislio Nije si ti- Kleberson, Mislio si ti Kleberson. da sad dobijem puta 2 i da smo otišli u Majčinu. Majčinu, a nije zavrtio sam ga moći. Pola. Dobro, Uf. dobro si Piše, dobro si. Izvukli ste Šok. se, izvukli Ali dobio ste si se. 100 na vezivanje. 500 i 100, opet 600, svakako 600. Daj mi, brate, grb asocijacije, prvi za 200. Čiji je ovo grb? Znaš. Ne O, znam. ti reci ako znaš, ne mora on da kaže. Ajde. Čile. Čile? Je tačan odgovor, bravo, Čubruse. Pa nosi Alexis, brate. Bravo, Čubruse, bravo. Svi na pola, brate. Vrtimo točak. Dobro. Uš. Pa, stotka. Dobro, to je 300 poena za vas. Sviđa mi se Nije vidio, 300. To je 100 100 poena, poena. 100 poena, ne plus 100, nego 100. A, sorry, da, 100 poena. Kako ga je koncipirao, da sve vreme ima neki twist. Plot twist. Dajemo Fići jednu malu prednost, pošto smo mnogo jači. Ama A ja to ne je, bi. a to je, da, vezivanje važi samo ako uključeno i polje od 400. Znači, nećemo da mu uzimamo nove ovde zelene baće, jer vidimo da previše znamo. U prevodu vaša lopta slabiji Tako ste. je. Tako da, Fićo, sada ćeš mi dati karijeru... Napravili su veliku grešku. Sad kad izvuče neka Da. druga pitanja, ne ovako je puš. Sad ova pitanja. Okreći tabu. Kao Ajde. prva kolona je 600. Daj mi 400, ovo da vežemo na gore. Ja pokazujem ovde. Karijera, levo. Čija je ovo karijera? Nemam pojma. New Year's Old Boys, Ajax, Manchester United.
Daj ga naću, ali brate, ne znam da li iz Ajaxa, ne, niko mi drugi ne pada na pamet. Nije brate. on iz Ajaxa. Nije? Aj, ne vez, ajde. Ajde, Jeste, daj ga, jeste naći. on iz Ajaxa. Garnacho je netačan odgovor. U pitanju je Lisandro Martinez. Koji igra sad u Manchester Unitedu, bre. Bato, zaboravio bi. Zašto to treba? Ne, 300. Dobro, Dobro, 300 dobio mjesto 400. Smanjili ste za Dobar 100. si, meka ruka. Mekana ruka, ja kako bi Ali to nam je zvao. ovdje uzeo, ne možemo vežemo, brate. Daj onda grb asocijacije za 400 da te tu presečemo. Daj, molim te, brate. Tu smo dobri, brate. Čiji je ovo grb? Ovo je grb asocijacije. Kako ne znaš, brate? Turska, a? Turska, brate. Zbog Kemal Ataturka Dakle, 1923. godine. To vaš konačno Kemal, odgovor. Mustafa. Turska je tačan odgovor, ajde, Sad smo lagano je prestali bilo. da nosimo fes i počeli da nosimo šešire. Lagano je bilo ovo, momci. Tako je, lagan ti ovaj bio za 400. Gdje ćeš? Plus točka! Tako je, bre! Reši! Kuća. Dobro, to je ukupno 500 poena za vas. Tako je, bre. Ju. Hoću grb za 600. Momci, Igramo osmerku. čiji je ovo grb? Čija je ovo? Ovo je lako. Nemam pojma. Znam ja, brat. Irak. Irak, brat. To je vaš Irak. konačno odgovor. Da. To je netačan odgovor, pitanje je Alžir. Nigerija! Nigerija! Orlovi Momci, nigerijski. Nigerija Football Federation! Nije, Ali. Irak je smisao ono što čuči, bre. Ali. Ajde sad, ajde. To mi je Uzeo trebalo. bodove, bre. Svi na pola. A ne, on će dobiti ovo i svi idemo na pola, po ovoj najgore Tako moguće je. opcije. Daj ove legende za 200 da vežemo ovo. Ne znači na vezivanje u stvari, ali ajde. Dobro, ali nam znači 200 bodova. Znači na 200 Koji bodova. možda budu puta 2, pa Tako bude je. 4. Znači nam i 50 bodova sada, ja da vam kažem. Dobro. Za koji klub je potpisao svoj prvi profesionalni ugovor Miroslav Klose? I to je kao za 200, a? Kom klubu je počeo Miroslav Klose je pitanje. Igraš tu. Ja sam na ovo išao na Čubrila, da on ovo zna sigurno, brat. Igraš tu. Ajde ti. Čekaj. Werder Bremen. Werder Bremen je netačan odgovor, A. Kaiserslautern je Je, počeo. ovo je za 200. Sa 200, Ovo brat. nas jebe, majke mi tebe, ovo je Maja, ovo je Čumo tebe. se zavrti. Ajde, Kako je? imao si karijere, sve znaš, sad ne znaš Klosea. Klose za 200 ne može... Ne! Ne! A, kako mu se namesti. Dobro, to je znači 400. Dobro, moglo je bude za 600 pa puta 2. Vidi ovaj dark side koji on tu napravio. Sad, brate, sljedeće isto. Evo sad. Dajte legende za 200. Ne, ovako ćemo. Sad ćemo ovako. Grb Federalne asocijacije. Za 200. Čiji je ovo grb? Južnoafrička republika. Južnoafrička republika. Je Nema da tačan ide- odgovor. Tačan odgovor! Eno i Lesoto viri jedna rupica. Da. ovdje. A sad go. Okay. Ajde. Ne. Ja! Ne, pola. Dobro. Uf, bolje nego minus Bolje 200. minus 200. Ali dobijamo, ne tako Tako samo. je. Nego, brate, dobijamo 300 bodova 100 ukupno. i 200 i 300. Sve skupa 300 godina. Daj nam legende te 200. Ajde, Ako svih 5 uzme legendi, to treba da njegova bude sramota. pa ne znam baš. Čiji tim je u zatvorskom turniru pobedio u finalu 11-2, on je dao 5 golova i 6 asistencija. Ronaldinho. Dobili su prase od 16 kila kao nagradu. Ronaldinho bio u zatvoru, brate, mora bude Ronaldinho. Ronaldinho je tačan odgovor! A? Bravo! Ježio mi se malo, brate. Konačno ste Ajde, uzeli. Toga se. zatvoriše zato što mu je brat napakovao lažni pasoš neki. Tako je. Zna Čubrilo te trivije. Ajde imamo koliko će bude tih 200 zapravo. Nemoj opet, brate. Biće 100 i 100, 200. 200. Zato ste vezali 3 u nizu. Ali ono što mene plaši, Ono što čubro me si. plaši, imamo previše ovih jakih, a Premalo ovih po 200. realnih. He. Trivija za 400 gore ćošak da isto vežemo. Bravo. Ko je najmlađi strelac za Hrvatsku na svetskim prvenstvima ikada? Da kažemo se skoro desilo. Eto, relativno, u zadnja 3 svetska prvenstva se to desilo. Čekaj, daj mi 2 sekunde. Tako Možda ti. je Joško Gvardijel da bude on, brate, možda je mlad dao neki god 22, brate. Pa možda. Ćeš da pravamo, a? Pa ajde. Joško Gvardijel. Joško Gvardiol je tačan odgovor! Bravo, Čubrilo! Malo sam pomogao, ali pošteno. Nisi mnogo pomogao, iskreno. Mislim, pomogao si da je samo zadnje 3 svetska, ali...
Op, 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 op. Plus 200 i plus 100, 700 poena ste ovde dobili. Moj bato. O, pa to vam je previše, da vam ja kažem. Daj mi tu triviju pored za 400. Izbegava se ova za 600. Na 600 maks. ću ostavit ćemo 600 za kraj, da bude ono pobjeda ili, znaš, Koja država se povukla sa svjetskog prvenstva 1950. iz bizarnog razloga? Jer je FIFA im nije dozvolila da igraju bosonogi. to znaš. Indija. Indija je tačan odgovor! E sad malo ovo da bude za Ovo je 400, bilo ovo za lako. 200 je, ali fića. Dobro, dobro. Nema veze, tu negdje. Nije ovo je bilo za 400 oba, brate. Izniveliše moj brat sve. Pola. I pošteno je da bude pola. Pošteno je novo da bude pola. I onda ću ja sad uzeti, brate, za 600 triviju, znači idemo, brate, ili ga vraćamo u život ili ga rešavamo zauvek, za sva da, vremena da. ga šaljemo u ponor sudbine. A tu će i 3 da veže. Koju Ajde. hoćeš? Triviju za 600 triviju. Pa da, zato kažem, ili ga vraćamo u život ili ga rešavamo. Hrabro. Koji je jedini Španac koji je postigao 4 gola na jednom meču na svetskom prvenstvu? Aj ga šiš. Nemam pojma. Ne mogu ni da lupim, brate. Mislio sam da možda ti znaš, ali očigledno da ne. Pa znaš kada je to bilo, brate. A, još par sekundi. Ne možeš. znam, Naj ne znam. 90-ih ko je bio neko. Morientes, šta znam bilo. Koji Morientes, to ti neki Aha, ono... Butrehenjo. Eto. Emiliano Butregenjo. Emilio Butragenjo. Je tačan odgovor! A uču, brilo, šta si ti izvukao, brate moj. moram- Druga Reći- opcija je bio Telmo Zara, ali on je bio mnogo ranije, brate. Moj ovdje je bio doprinos to što sam mu kopao po malom mozgu, Da. brate. Yes. Nisam ga puštao da mi da Morientesa, nego Ajde, da znam dobili da ste i imaš 100 što ste spojili 3, ali ajde zavrtite, vidimo šta je na kraju. Da, još Na puta kraju dva, ovo još puta završimo. dva, još puta dva. Puta dva! Ne! 100 pojena samo! U životu sam i dalje. Znači, ukupno ste dobili 200. Dobro, i dalje vodite ozbiljno. Triviju 200 ovu gore i da to... Protiv koga je Messi postigao svoj prvi gol ikada na Nemam svetskim pojma. prvenstvima? Nigerija. Nigerija je netačan odgovor, u pitanju je Srbija. A da, što U smo pitanju je imali? Srbija! Nisu Zato je bili, to samo bilo su za bili 200. u grupi, Da, brate, Žao mi je, požurili ste, momci. Pustio sam ga da požuri... Ne, svi na pola. Plus 100. Može, to je 300 bodova. Svi na pola bi nas sahranilo, bre. Daj FIFA 26 za 400. Koja je jedina reprezentacija na ovom svetskom prvenstvu koja je imala zastavu druge zemlje na svojim dresovima? U smislu, u dizajnu dresa, ne ono kad nose zastavu s kim igraju. Pa to su ovi što ih on gotivi, brate. Ne znam. Ovi mučenici što gotive Poljake. Panama, Ne. El Salvador. 2, Igrala je Panama. 1. Panama. Panama. Panama je netačan odgovor. Haiti je tačan odgovor. Centralna Kažem Amerika. Tako ja, je. Da, igrala i Panama, brate. Haiti. Da vidimo koliko je to zapravo bod. Da li se ja vraćam? Jo! 600 bodova. Nisi vezao dobro. Nisam, brate. nisam. Ali vezat će sad Kako sa 600? 600. Pa Plus 400 je 200. pitanje. Plus A 200. ovo je 400, sam mislio da ovo 200. Daj ovo svetsko prvenstvo za 200 da vežemo to. Ovo ne bi se. Ovo ako promašite, automatski gubite Sve bode. Gubite sve bodove. Na nuli smo. Da. Kako se zove oficijalna lopta na ovom svetskom prvenstvu? I onda. Trionda je tačan odgovor. Nisi bra. znao šta? Ogi nije znao. Znaš facu, bre. Nisam znao, gde znam. Po reakciji nije znao. Ne, I minus 200, znači samo 100 svaki bodova put smo dobijate. trebali. Svaki put, Svaki brate, put ove isti 200 đavo, bolje nismo treba- imali. Ali ne dobili znam. ste 100 bodova. Kao da je magnete stavljao. ste vezali kao, tri. brate, Karijerni put za 400. Jo, ako tu veže... Čija je ova karijera? Ne bi trebalo da je toliko teško. Pa znamo. Ajde. Tielemans. Juri. Juri Tilemans. Je tačan odgovor! Povredio Bravo. se moj brat, Bravo, inače bi izbacio bravo, Španjolku. bravo, Ti ga. bravo, Povrati Čubruse. se, gledaj. Zavrti ga, ajde. Bravo, Daj nam Čubruse. puta 2. Svi na pola. 500. Dobre, idemo 400, bre. 500, bre. Dobro. Vraćaj, bre. Strelce za 200. Ko je bio zlatna kopačka 2006? Da nije debeli Ronaldo. Ne znam, možda Klose, brate. Ma nije Klose, bre, kaka Nemačka, brate. Ne Trezeguet. znam da sam ja pravo. Trezeguet je netačan odgovor, Klose je bio tačan odgovor. Slušaj Ali nisam kolegu bio 100% Radosavljevića. nisam Ako si bio da- 100%, Nisam reci mi, 100%, brate. nisam bio 100%. siguran. Ovo me vratilo u Udahnuli smo život. mu život, jel? Da. Ajde, zavrti samo da još Zavrti. 500, brate, kako ono umeš. Može. Ono tvoje, brate.
Neće 500. Puta 2. Puta 2, pa da. Može. Pa da, Može. 400 poena za gospodina Plavčića. Daj, brate, strelca za 400. Ko je bio zlatna kopačka 2018? Harry Kane, bato moj. Je tačan odgovor, bravo, Čubruse. Ko vrti, ja vrti. 100 poena još od ozgo. Fićo, strelci za 600. Jer tu vezujem 3 u nizu. Najbolji strelac 98. u Francuskoj. Šuker. Jesi si siguran u to? Nisam siguran, brate, otkudio sam 2 godine, bre. Slušamo Ognjena. Davor Šuker je bio najbolji strelac. Baš konačan odgovor. Ali ovdje sam se malo napravio lud, zato što znam da jeste Davor Šuker najbolji strelac. Davor Šuker je tačan odgovor! Bravo, momci! Bravo, momci! Namjerno sam teo malo da mu Zavrti začinim. ovo. Zavrti da vidimo šta je ispalo. Da, ovo 70 I neke, da pa se i da se... razilazimo. Puta 2. Puta 2 za... Ne, 100! Nemoj da ga vratiš 100 poena u život. Samo 100 bodova za I još vas, 100 da smo momci. vezali. A da, teško, ali... Ne veze, odigramo do kraja, Ajmo ajmo do šansu. kraja da Daj vidimo. ove strelce poslednje, brate, ajde. Ko je 2014. bio zlatna kopačka? Tu ih je dosta njih podelilo. Hames je bio, brate. Hames. Ne, nije podelio 2010. razdelili. Hames je dao 6 gola. Hames je tačan odgovor, Čubrilo zavrti još taj točak. Pokidao je I strelce, ako ne moj bude, brat. bravo, Čubruse, svaka čast, hvala. Pa nisam konsera, sam te oduzeo, brate. Još plus 200. Još Da, plus da. 200. Momci, čestitam, pobedili ste sudiju, pošteno, bilo je neizvesno do kraja. Obavezno skinite Rival aplikaciju, tu možete predviđati rezultate, se takmičite sa drugim ljudima i sa ovim kodom uđite u Penal Serija ligu, pa da vidimo ko šta zna.